Dragi moji, dobrodošli na naše druženje. Pa dobro, dragi moji, šta je to sa vama? Šta se to dešava? Gde ste vi? Ja kad god dođem, vas nema. A ja onda šta ću? Okrenem se pa odem. Evo sad konačno da ste tu i konačno da možemo ponovo da se družimo. Naše današnje druženje neće biti dugačko. Znam da me nije bilo dugo, preko godinu dana. Radila sam na jednom projektu. Bilo je dosta dogodovština u mom životu, jako, jako mnogo. I trebalo bi mi dugo vremena kad bi sad počeo da vam pričam. Ali to će ostaviti za neko drugo vreme, za neki drugi dan. A danas ću samo da vas pozdravim i da vam pošaljem jednu poruku koja može da nam pomogne u vremenu u kome živimo i u ovome što se dešava oko nas. Mi sada stojimo, i sami znate, na pragu velikih i svečanih događaja. Pred nama je kriza kroz kakvu svet još nije prolazio. Ali nama, kao i prvim učenicima, umilno zvuči izjava da Božje carstvo svim vlada. Dakle, Bog je sa nama i Bog kontroliše sve što se dešava na ovoj zemlji. Redosled u budućih događaja nalazi se u rukama našeg stvoritelja, to verujem da znate. Veličanstvo neba upravlja sudbinom svih naroda i brine o potrebama svoje crkve. Svakom oruđu za ispunjenje njegovih planova, božanski učitelj kaže isto što je rekao i Kiru, opasah te, premda me ne znaš. Koliko je utešno znati da Isus vidi sve sa čime ću se susresti u životu i da mi nudi mudrost i snagu koje su mi potrebne da se suočim sa svakim izazovom. Bog koji je izbavio Judejce, isti je Bog koga i mi volimo i obožavamo, a njegova moć je danas isto tako velika kao i tada. Dakle, i mi smo pozvani da verujemo u njega i u njegovo vodstvo. Dragi moji, sa ovim ću završiti danas. I još samo da dodam ovo na kraju. Jedan od razloga što se nisam tako dugo javljala je projekat na kome sam radila. To je radiostanica, internetska radiostanica koju možete slušati 24 sata. Na kojoj se emituju mnogo, mnogo o mojih priča sa ovog kanala, koje možete slušati i tamo. Dosta drugih priča, drugih propovednika, teologa, profesora, naučnika. Vrlo, vrlo interesantne teme i preporučujem vam da odete na jedan od dva sajta. Jedan sajt je www.dudinkutak.com gde se nalazi ikona za radio, a drugi je www.radiosunčanajutra, jedna rečenica, dakle radiosunčanajutra.com, c-o-m. O tome možemo pričati u jednom od sledećih našeg druženja. Toliko za danas, za ovaj prvi susret, ne mogu da kažem druženje, iako sam već rekla, ali ovo je naš samo jedan kratak susret, a susreta će biti još više, samo da se polako uhodam, jer treba još jedan projekat da završim. Hvala vam puno, vidimo se, čujemo se i dalje važi ono. Molim vas, budite dobri jedni prema drugima. Do slušanja, prijatno.